pačius omitikos tijų udėti apie sa autom nakšį krežimu pilu sa autom. Davidimo kolkočkos tijų atasi sput samo nakšinin samu za vaš neki dobar auto, dobar je i ovaj. Sad smo tu negdje izlet. Da vidimo gdje bi mogli tu bi. Uuu, 75 kostiju za početak. Dobro, mogu vam reći. Idemo sad, to bi sad mogu, idemo. Ljudi, idemo do kuće. Nekada. Sam da vam kažem, sutra neće biti video, evo idem na izlet. Za školu. Očekivao tako malo. Da vidimo koliko ćemo kosti slomiti. Ne skokamo sa garaže. Četiri. Nije loše. Da vidimo sa velike zgrade. Dvadeset. Ha, okej. Ali, možda sa nekim malo bržim autom.